Ćao svima, nadam se da ste dobro, dobrodošli na kanal Pozitivna stvarnost i dobrodošli u prvi jubilarni video u 2024. godini. Ovo je video koji želim da posvetim prvenstveno svim ženama, ali da me ne bi napali i rekli da su u mojim videima uvek žene pozitivci, a muškarci negativci, svim osobama, svim ljudima koji su u situaciji da u odnose investiraju jako puno. Dakle, da daju jako puno ljubavi, pažnje, energije, vremena, truda, a da im se ne vraća adekvatno, odnosno da dobijaju vrlo loš tretman od partnera i posebno je posvećen onima kojima se to ne dešava prvi put. Dakle, onima kod kojih je to već neka vrsta šablona. Znači, ne radi se o osobama koje loše tretiraju partnera, pa im se to loše i vrati, već upravo suprotno. O onima koji se jako puno daju, a ne dobijaju adekvatan odgovor za uzvrat. Mora da vam se smuči, mora da vam se zgadi, mora da vam dođe do ovde, da vas neko tretira loše, da biste presekli. Nažalost, mi ljudi retko kada sečemo, kada nije dovoljno loše. I to je prva stvar koju želim na neki način da vam, na koju želim da vam skrenem pažnju. Upravo nekada to što nam je u ovom trenutku jako teško i što nam deluje kao da se sve raspada, da se sve ruši, jeste najbolja stvar za nas. Zato što je to situacija kada najlakše donosimo odluke o promeni, kada smo sigurni da je za tu promenu vreme. Najmoćnija rečenica koju svako od nas može sebi da izgovori u ogledalu jeste: ja neću više ovako da živim. To je ona rečenica nakon koje sledi promena, nakon koje sledi preokret, nakon koje ćemo se prisetiti sopstvene moći i toga ko smo. I rečenica koja omogućava da iskoračimo iz trenutnog stanja kojim nismo zadovoljni. Rečenica koja dovodi do trajne promene. I zato kažem, mora dovoljno da vam se smuči. Morate da kažete sebi: neću ovo više. Ne želim, po cenu da ne bude nikoga oko mene, po cenu da nemam partnera, po cenu da ostanem zauvek sama, što je mnogima najveći strah. To nije najgori scenario, iako je vrlo nerealan, to moram da kažem, ali nije najgori. Tako da kada kažete sebi, pogledajte se u ogledalo i recite: ja neću više ovako da živim, možemo da pričamo o tome da ćemo nešto početi da menjamo. Dakle, odluka pre svega. Ali hajde da krenemo od početka. Dakle, kako to zapravo dođe do toga da nas ljudi tretiraju tako loše? Ovde postoji čitav niz razloga i ovde mogu da vam navedem i čitav niz primera kako zapravo neke osobe, neću reći samo žene, ali osobe, dolaze u situaciju da daju neki odnos jako puno. Znate i sami sigurno neke od parova gde vidite da se jedna strana jako trudi, da je jako brižna, da je jako ljubavno nastrojena i okrenuta, dok druga strana stalno ima neke zajedljive komentare, kritikuje, stalno umanjuje vrednost te druge osobe. I tu, kada gledamo to sa strane, nam sve bude jasno. Bude nam jasno da taj muškarac tu ženu ne zaslužuje, ali kada se mi nađemo u toj situaciji, trudimo se da opravdamo tog partnera. Žene su majstori u opravdavanju svojih partnera i umanjivanju štete koju im nekada nanose. Žene su majstori u tome da same sebe nekada umanje i ukalupe samo da bi partner pored njih izgledao veće, moćnije, snažnije. Žene su majstori i toga da poveruju da ne vrede, samo zato što ih neko dovoljno dugo uverava. Majstori su u tome da se odreknu sopstvene snage i sopstvene moći. Neretko, usled dugoročnog lošeg tretmana, dođemo do toga da poverujemo da smo slabe, da ne možemo same, da nismo sposobne, da nismo dovoljno inteligentne, da nismo dovoljno lepe, da ovo što smo do sada uradili i nije nikakav big deal. Govorim vam o onim parovima gde možete da vidite da jedna strana bukvalno na dnevnom nivou, na sitno, dugoročno i kontinuirano slama volju svoje partnerke, pokušava da joj poruši samopouzdanje i samopoštovanje, pokušava da joj pokvari sliku o sebi, pokušava da je uveri da ne vredi, da ne može, da ne ume, da nije dovoljna. I nakon nekog vremena u tome počne i da uspeva. Ja znam jako puno ovakvih slučajeva, a najviše ih znam u odnosima gde je žena iznad proseka. Dakle, kod žena koje izlaze iz okvira proseka, ovo se jako često dešava. I ukoliko spadate u tu grupaciju, ukoliko ste jedna od tih žena, želim da vas pozovem da od sada počnete konačno da gledate stvari na pravi način. I ukoliko ste sigurne da u određeni odnos unosite ono što je za odnos potrebno, to je prvenstveno lojalnost, vernost, privrženost, to je pažnja, posvećenost, to je ljubav, to su emocije, to je toplina, a ne dobijate za uzvrat vrednovanje, ne dobijate za uzvrat tu istu pažnju, ne dobijate za uzvrat to da se osjećate prihvaćeno, već naprotiv, dobijate kritiku, dobijate konstantno umanjivanje sopstvene vrednosti, sopstvenih postignuća i tako dalje,
Zapitajte se zašto ste u tom odnosu. To bi bilo prvo pitanje koje moramo sebi postaviti. I onda se opet okrećemo nekom dubljem radu na sebi, odnosno radu sa svojim uverenjima. Zašto mi je ovakav partner potreban? Zašto ja o sebi imam toliko loše uverenje ili uverenja da smatram da je potrebno da sebe samo kažnjavam odnosom sa osobom koja me ne voli? Morate shvatiti da svaki put kada ostajemo i istrajavamo u odnosima sa osobama koje nas ne vole, mi osjećamo kada nas neko ne voli, zapravo kažnjavamo sebe na određeni način. A tim pre ukoliko nam se takvi odnosi stalno ponavljaju. Dakle, vrlo je simptomatično da ukoliko u svakom odnosu doživite to da ste odbačeni, da ste nevrednovani, da niste voljeni na pravi način, to je vrlo jasan pokazatelj da sami imate određene uverenja o sebi koja nisu podržavajuća. I pozvala bih svaku od vas, prvenstveno žene u ovom slučaju, da se preispitate šta je to što ja verujem o sebi, šta je to što ja verujem o odnosima, šta je to što ja verujem o muškarcima, pa pristajem na ovo. Ovdje često možemo analizirati i odnos svojih roditelja, ambijent u kome smo odrasli, poruke koje smo dobijali kao deca. Zaista je jako važno da dođete do toga da osvestite šta to verujete vezano za ove teme koje sam spomenula, pa su vam takvi odnosi prihvatljivi. Jer to što u nečemu nismo srećni, a istrajavamo u tome, ostajemo u tome, znači da je to za nas prirodno okruženje, odnosno nešto na što smo se adaptirali, nešto što nam je poznato. I vrlo mi je važno da znate da mi kada je reč o odnosima ne težimo onome što racionalno, na svesnom nivou želimo, znamo da je lepo, da je dobro, da je poželjno, nego onome što je za nas poznato. Tako da probajte da taj osjećaj, recimo odbačenosti, to je često ono što čujemo od žena, osjećam se odbačeno, iako sam u odnosu, osjećam se napušteno, osjećam se samo. Probajte da taj osjećaj povežete sa osjećajem koji ste imali u još nekom odnosu. I vrlo često dođemo do toga da smo se tako osjećali i u najranijem detinjstvu. Tako da, to je pitanje broj 1. Zašto mi je ovakav odnos potreban? Šta ovaj odnos govori o mojim uverenjima po pitanju sebe, po pitanju emotivnih odnosa, po pitanju muškaraca itd. itd. Probajte da nađete uverenje koje je dovelo do toga. Druga stvar koju želim da uradite jeste da prestanete da krivite sebe. Odgovornost da, krivica ne. Odgovornost u smislu odgovornost za izbor, odgovornost za to šta ću ja sa tim što me neko ne vrednuje, ne poštuje i tako dalje. To jeste zapravo naša odgovornost. Jer neko drugi bi se okrenuo i otišao. U tom smislu jesmo odgovorni, ali mi nismo krivi za to što se druga strana ponaša tako. I ovo je ženama izuzetno izazovno da shvate. Da to što vas neko tretira loše ne govori o tome da ste vi loše, već govori o tome kakav je on. Dakle, tuđe ponašanje prema nama ne govori ništa o našoj vrednosti, nego govori o tome kako se ta druga strana ponaša, na koji način rešava situacije, na koji način se ophodi, šta ima u sebi. Jer ni iz koga od nas ne može da izađe nešto što u nama ne postoji. Tako da ukoliko vam neko upućuje ružne reči, ukoliko vas neko stalno kritikuje, ukoliko vam neko stalno lovi greške, mane, uprko svemu dobrome što očigledno imate kao osoba, to nije do vas, to je do te osobe. Ono što je do vas je šta ćete s tim. I vaša odgovornost ukoliko ste u tom odnosu dovoljno dugo, vaša odgovornost ukoliko vam to nije prvi odnos, ali odgovornost ne znači krivicu, odgovornost znači samo ja ovo mogu da menjam, sposobnost odgovora, mogućnost da menjam jer ja u buduće mogu na ovu situaciju da odgovorim i drugačije. To je ono što je ključno. Preuzimanje odgovornosti, ali ne i krivice za to zašto me taj drugi tako tretira. Nisam kriva što me loše tretiraš, imaš izbor da me ostaviš. Nisam kriva što si takav, što si grub, što si bezobrazan, što me vređaš i tako dalje. To je tvoje. Moje je šta ću s tim, moje je zašto sam sada tu, ali to ne govori ništa o meni. Jer ti, čak i da sam najgora, ja to volim da kažem, čak i da ste najgora žena na svetu, vas svako može da ostavi. Ne mora da vas vređa, ne mora da vas vara, ne mora da vas ponižava, ne mora da bude agresivan, ne mora da bude nasilan. On je takav jer on takav jeste. A ne zato što ste vi to zaslužile. Da ste najgora žena na svetu, svako može da vas ostavi i da ode dalje. Ali to ponašanje koje neko ima ne govori ništa o vama nego o njemu. To želim da vam bude jasno. I treća stvar, jako važna, ukoliko vam se stalno ponavlja isto iskustvo sa različitim osobama, a došli smo do toga da ste negde načisto sa sobom šta unosite u odnos, kako se ponašate u tom odnosu i znate da je to ono što bi i trebalo da bude u nekom odnosu, dolazimo do toga da li ste u pravom okruženju.
Ovo je mnogo češća situacija nego što možete da pretpostavite, da ljudi, ne samo žene, propadaju u određenom okruženju koje za njih nije adekvatno. Ovo se ne odnosi samo na partnerske odnose, ali u partnerskim odnosima se nekako najjasnije vidi koliko loše okruženje može da utiče na nas. Dakle, to kakvi ćemo biti, u šta ćemo se razviti, koja ćemo verzija sebe postati, koja od svojih potencijala ćemo ostvariti, u ogromnoj meri ima veze i sa našom okolinom. Ja ću vas podsjetiti na jedan eksperiment koji se vršio sa dve tegle pirinča koje su stajale na ulazu u neku školu, ako se ne varam. Ne bih da nešto kažem pogrešno, ali parafraziraću, nije suština u tome. I studenti su dobili zadatak da se jednoj tegli pirinča obraćaju na lep način, jednoj na ružan. Jednoj tegli pirinča su govorili volim te, prelep si i tako dalje, drugoj su govorili najružnije stvari. Ono što se desilo kroz vreme jeste da tegla pirinča koje su upućivali ljubav jeste ostala ista kakva je bila na početku, dakle pirinač je bio beo, dok je pirinač kome je upućivana mržnja, kritika i tako dalje vremenom počeo da buđa. Isto i sa nama. Zamislite sebe kao buđavi pirinač ukoliko ste dovoljno dugo bile izlagane okruženju koje je kritikujuće, koje je nepodržavajuće, gde stalno dobijete poruku da ne vredite, da niste dobre, da vam nije dobro sve što radite i tako dalje. Istraživanje iz oblasti epigenetike ovo davno dokazuju. Probajte recimo i najbanalniji primjer, to možete uraditi već sada u svom domu. Uzmite dve jabuke, neka jedna bude bar malo trula, neka ima jednu onu crnu tačkicu, a druga neka bude potpuno sveža, crvena i tako dalje, savršena. Stavite ih jednu do druge i vidite šta će se desiti. Ako smo u lošem okruženju, ako smo u okruženju koje je toksično, ako smo u okruženju koje nas truje, konstantnim porukama da nismo dobre, da nismo dovoljne, da ne vredimo, mi ćemo početi da trulimo, u bukvalnom smislu počet ćemo da propadamo, počet ćemo da venemo i postaćemo ona najgora verzija sebe. Pažljivo birajte kakve poruke o sebi prihvatate, pažljivo birajte šta slušate o sebi, pažljivo birajte šta dozvoljavate drugima da vam govore, pa makar to bilo onako manipulativno upakovano i u šalu. Pažljivo birajte kakvim uticajima i podražajima, stimulansima sa strane se izlažete. Jer svaki put kada vam neko makar i sitnu kritiku uputi, onako maliciozno, možda nekada upravo to i kroz zezanje i tako dalje, znate i same kako to izgleda, pa to ponovi jednom, drugi put, treći put, stoti put, 365. put u godini dana, to ima zapravo svoj kumulativni efekat, to se nakupi. Menjate uverenja o sebi, osjećate se loše. Zašto biste bile u odnosu u kome niste obožavane? Molim vas, koliko god ovo zvučalo, sad će mi neko reći, ostaćete same s mačkama, pod jedan, ostati sam, svim muškarcima koji mi ikad napišu. Zahvaljujući tebi, žene će ostati same s mačkama u 178. godini. Mačke su super, ja obožavam mačke, imam ih 4, a nisam sama, tako da mačke mi ne dirajte. A pod dva, biti sam je toliko second best option u odnosu na to biti u lošoj vezi, biti u toksičnoj vezi. Jedino što je bolje od biti kvalitetno sam je biti u kvalitetnoj vezi. Sve ostalo je lošije. Dakle, biti sam nije najgora opcija, biti sam je druga najbolja opcija. Ukoliko nema odnosa koji je kvalitetan, koji je dobar, u kome se osjećamo voljeno, u kome se osjećamo podržano, u kome mi volimo, u kome imamo partnera koji nam je i prijatelj, koji nam je i podrška. Ovo zvuči kao da je nešto nerealno, ali ovo postoji. Nemojte pristajati na manje od toga. Nemojte da vas plaše time, ostaćete same s mačkama. Pa bolje biti sama s mačkama nego biti s nekim ko ti drobi, ko te kritikuje, ko te maltretira na dnevnom nivou. Prodisat ćete uz mačke. Tako da priča, ostaćeš sama, samo zato što ne pristajete na to da vas neko maltretira, da vas neko ubija u pojam na dnevnom nivou, treba da ide ovako, u kantu za smeće. Prva odluka u 2024. godini, molim vas. Bolje je biti sama nego biti s bilo kim. Prva odluka, neću više da živim ovako. Život je jedan, život je kratak, nemate vremena za ljude koji vas ne vole. Život je toliko kratak da nemaš vremena za partnera koji ti stalno lovi mane, koji ti stalno lovi greške, koji je stalno nezadovoljan tobom, koji stalno bi da te prepravlja, menja. Nađi tu koja ti odgovara, druže, idi. Vi imate vremena samo za partnera koji vas voli. Koga vi volite. I to ne znači da nemate mane, ni da taj neko nema mane. Znači samo da vas je neko odabrao jer hoće da bude s vama. Nemojte pristajati na manje od toga kada vas molim. Žene, drage, nemojte. Sad sam se baš uspalila. Ali meni je recimo ova
odluka jako promenila život. I kada donesete tu jasnu odluku da nećete ispod toga, ne, neću da trpim da me bre maltretiraš, da me zlostavljaš, da stalno me uveravaš da ne valjam, neću to da trpim, e onda možemo da pričamo o tome da nešto može i da se desi. Dakle, nemojte dozvoliti da vas neki muškarac iz svojih kompleksa, ličnih frustracija, nezadovoljstva, zato što možda svestan da ste na neki način nešto što i ne zaslužuje, uverava da ne vredite. On odlično zna da vi vredite, ali on želi da vi to ne znate, želi da vas uveri da ne vredite, želi da se vi toga nikada ne setite. Jer mu je to najsigurniji način da vlada vama. Naravno, ne govorim o svim muškarcima ni o svim odnosima. To naglašavam, da me ne bi neko opet napao kako su muškarci uvek negativci. Ima predivnih muškaraca. Baš zato ove pojave, da li da ih zovemo muškarcima ili ne, nemojte uzimati u obzir. Toliko je divnih muškaraca koji vas čekaju da nemate vremena da gubite na nekog ko vas neće. Ko vam stalno šalje poruku neadekvatnosti, ko vam stalno šalje poruku da niste dovoljne, da niste vredne i tako dalje. Neka to bude odluka za 2024. godinu. Ljubim vas puno, vidimo se u narednom videu, tek smo počeli, šaljite mi predloge za nove teme, pratite me na društvenim mrežama i volim vas žene, najbolje ste. Ćao!